E, cure, što ako me Margarita Ivalja bude mrzila? Onda ćemo je primiti u klub mrzitelja Sanje Jurić. Pa da, jeste vi normalni? Vi uopće ne znate tko je Margarita Ivalja. Pa ona je najpoznatija odvjetnica u gradu. Onda nije ni čudo ako ne znam za nju. Pa, nije ni čudo, naravno da ne znaš. Mislim, ti misliš da u ovom gradu samo žive nekakve pjevačice, plesačice i glumice. Ali, draga Viki, postoje u ovom gradu i normalni ljudi, na primjer odvjetnici. Jel? Onda suci, doktori, vozači, ne znam, i tako dalje, eto. Draga cure. Moja, oni nisu u novinama, oni nisu nikom važni. Dobro, molim vas, cure, zaželite mi sreću. Joj, Sanjić, samo se nemoj brinuti, ja sam, evo, sigurna sam da ćeš biti super. Da, hvala ti, Enđi, to mi puno znači. Evo, ja se kladim da ćeš dobiti otkaz odmah prvi dan. Dobro, ti si normalna. Samo se zezam. Dobit ćeš otkaz drugi dan. Ništa, idem, bok. Ej, brale, bok. Bok. Žurim. Dobro, ja. E, molim te, pljuni me tri puta. Hvala. Bok. Bok. Bok, cure. O, Bože, pomozi opet ti. Ovoj noćnoj mori nema kraja. Baš mi je drago što ćemo se opet družiti. Ali molim vas, budite tiho. Napisao sam nekoliko pravila za... za pristojno ponašanje i miran suživot. Dakle, evo, na dva jezika, na ženskom i na muškom. Jedan. A sigurna sam da ćeš dobiti taj posao. Pa tko bi mogao odoljeti takvom šarmeru kao što si ti? Pa ne znam, Bela, kuž, mislim, ja nemam blage veze o kazalištu, čovječ. Ma imaš, pa kako nemaš, to je zgrada u kojoj se rade predstavice, tamo su glumci, glumci su obučeni u šarene kostime, imaju rekvizite, glume, plešu, ponekad i pjevaju i... Hoćeš reći nešto isto kao i klinci u dječjem vrtiću, ono, pa? Da, tako, nekako. Pa znam, mislim, kuš, ali gledaj, ono, mislim, nema pojma ni o jednoj drami, čoveče. Ono, jedno kad se sjećam, znam za to, sam čul za tog onoga Hamleta, jer, Hamlet se zval. Hamlet, ono, klinac, ono, kuš, znam da je ono, ima li staroga duha, ne, ima li onu Oliviju, komadak je popizdila skroz. Ofeliju, i onda je, Ofeliju. Pa, sorry, Ofeliju. I onda je, ništa, kej, onda je čunjive, kuš, čunjivima je ružil ponin lubanjama ljudskima, kuš, i to je kao na kuglanju, jel, i to je sve, mislim, he, sada. Pa ti si ideš zaposliti kao scenski radnik, ne moraš znati radnju drama. A valjda imaš pravo, ne? Snažan si, ne bojiš se visine, pa sigurna sam da ćeš dobiti taj posao. Ništa, onda idem ja. E, a imamo još vremena, hoćemo doručkovati. A, nemam zlato vremena, znaš, moram još po Juru skočiti, a znaš da Jura uvijek kasni. I Jura ide na razgovor za posao. Je, zlato, je, i Jurica ide, ajde bok. Pa sad više nisam sigurna da ćeš dobiti taj posao. Stani, to je Niki, ja ću otvoriti vrata. Au, možda je Branko. A nije, to je Niki, Štreber je u Štreberaju. Štreberaj? A gdje to mjesto? A daj se samo makni da otvorim vrata svom dečku. Ma nije meni teško, Enđi, ja ću. Neće, nikako je to plavuša u kućnom ogrtaču otvarati vrata Niki, jel ti jasno, pa nije ovo pornić. A kaj se bojiš da mu se možda plavuše više sviđaju? Dobro, onda ja idem u kuhinju, a ako mi ovaj ogrtač slučajno sklizne s mene, ja nisam kriva. Samo probaj. Ma zezam se, ajde vidim da ti je stalo do njega, idem u sobu. I je. Bok. Bok. Već sam mislila da mi ne želiš otvoriti. Zašto ti ne bih htjela otvoriti? Pa, rijetki kreteni zovu curu za prvi spoj na jutarnju kavu. A, mogu ti reći da si jako originalan. Pazi sad originalnosti. Vodim te u... golubicu! Ma daj! Tam nisam bila nikad u životu. Kako ova mala laže. 100 puta sam ju vidjela u golubici. Bar mislim. Ej, Lijes. Dobro jutro, Bela. O, dobro jutro. Vidim, ti si vrijedna od jutra. A što ćeš, kad se mora? E, a jesu Jure i Ferdo otišli? Jesu malo prije. Aha. Ajme, Bela, kad bi oni bar dobili taj posao, znaš. Mm-hmm. Jure je cijelu noć čita knjigu o onim najpoznatijim dramama. Ja sam ga ispitivala. Sve naučio. I ko je Romeo, i ko je Julija, i ko je Hamlet, Ofelija, Glembaj, Barunica, Kasteli. Sve zna. Ma daj. E?
A sumnjam da će mu to trebati za posao scenskog radnika, znaš. A što? Čekaj, nemoj mi reći da Ferdo nije ništa učio. A nije, neće mu to biti potrebno. Je li? E, sad se vidi ko će biti kriva ako ne dobiju posao. Ha, a ne bi se ja baš Lili kladila, znaš, za ovaj posao su bitni mišići, a svi znamo da je Ferdo malo jači od Jure, znaš. Ko? Moj Jure je 100 puta jači od Ferde, znaš? On bi njega razbija jednim prstom, live ruke! A, ne, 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 nije istina. Jure ti je ovako malo više ovaj tip nesposoban, nespretan, a Ferdo ima mišića, on je baš prava osoba za ovaj posao. Vidiš da će mu Jure otežati stvar, sigurno. Eli, vriđaš, a? Oprosti. Ma mislim, svađamo se ko mala djeca. Da je najbolje da pričekamo da vidimo kako je prošao razgovor, ha? Imaš pravo, nećemo se svađati. Nećemo. Ja svi znaju da je moj Jure jači od Ferde. Ma, jel je? Je. Ajde. Ajde. Znači, tebe su mi poslali. Tako je. Ja sam Sanja Jurić i nadam se da ću uspješno obavljati sve zadatke koje budete imali za mene. Jel ti znaš ko sam ja? Ja naravno da znam tko ste vi, pa ja pratim svaki vaš slučaj i iskreno vam se divim. To mi je drago čuti, da, istina je. Ja sam divna, tu se slažem. Da. Biće mi uistinu čast učiti od vas. Pa ja ću se potruditi da nešto i naučiš. Imaš olovku i papir? Da, da. Onda zapiši svoje današnje obaveze. Si spremna? Da, da. Pokupi moje bijelo odijelo iz kemijske čistionice, zatim odi do laboratorija, pokupi DNK analizu za slučaj broj 479-2008 na prezime Labrić. Odi mi prošetati psa i zatim ga odvedi do veterinara, nešto ima proljev u zadnja dva dana. Zatim provjeri sudsko vijeće za slučaj 489-2008 i pošalji upute svjedocima do 16 sati. Svjedoci su ti redom, piši Marinić, Jandrić i Kuharić. Zatim podigni tortu iz slastičarnice. Si zapisala? Da, da. Sve. Pa ajde, pričaj mi, kaj radiš u životu? Pa niš posebno zapravo. Radim ti jednoj male firmici. Jel tvoja? Da, pa. A ti? Osim kaj studiraš? Kaj studiram? Skoro sam zaboravila već na to. Nisam ti ni ja puno revni na svom faksu. Pa da, mislim, čemu učiti kad je život ovako lijep. Ko sada? Čekaj, evo ga. Evo ga, sve mi se pomiješalo, uopće više niš ne znam kog sam ona trebala odvesti veterinaru, onog pravosudnog policajca, koga? Ja sam potpuno, potpuno nesposobna, Viki je imala pravo. Molim? Da, to je taj trenutak koji čekam cijeli život kad ja gubim razum. Ne mogu vjerovati da sam rekla da je Viki imala pravo. Dobro jutro. Dobro jutro. Ti si sigurno nova Margaritina asistentica. Da, za sad. A s obzirom na to kak mi ide, uskoro ću biti bivša Margaritina asistentica. Petar, drago mi. Bog, Sanja, drago mi je. Slušaj, samo nemoj da te obeshrabri. Ona svima zadaje puno posla, a na kraju se ni sama ne može sjetiti što ti je sve zadala da obaviš. A da? Hvala, super. Da, ali se uvijek u najnezgodnijem trenutku ipak sjeti nečega što ti je rekla da obaviš i onda ti to nabije na nos. Super. Samo nemoj posustajati. Vidimo se. Vidimo se. Slatka guzo. Sanja, smiri se, ipak si na poslu, ne? A imaš dečka, koji si ne mogu u Ukrajini, ali ga imaš. I zove se Andrej i on te voli. Iš, da vidimo, znači, DNA, veterinar. Da, dobro, moram ići. Sutra imam jedan ispit, pa moram učiti. Ipak ti je stalo do faksa. A meni nije, ali mojim starcima je. Evo, samo da platim. E, dobro, čekaj, ja ću platiti ako imaš sam sitno. Molim? Ja plaću. Pero, daj mi molim ti naplati one dvije kave. Ti to ozbiljno? Da, kaj je to tak čudno? Pa ne, to je prvi put da ti plaćaš nakon runde s dečkom. A daj, Pero, pa to je tak normalno da ja plaćam. Nisi valjda mislio da sam neka sponzoruša. Nisi valjda. Zamisli ti tog tehničkog direktora, Jura. Pa on misli, stari, da smo mi se napili zato jer smo popili jedno pivo. Budala, ne. Pazi, zamisli Kita da nam otkaz pol sata nakon kaj nas je zaposlio. Budala. Rekord! Ali jadna ona glumica, baš ja se ja. Koja?
Ona je igrala Juliju, kuješ, no. Šteta da je taj reflektor joj je direktno na glavu, to šteta. Ma kaj bi bilo šteta, gled, Ferdo, pa mi smo tak intervenirali u tekst, ne? Ja sam ti o tome puno čital. To mu se sad, taj komad mu se zval Romeo i Romeo. Ne, to ti je jako moderno. Kuješ, sad, ne? Čekaj, kak bude on o istovremeno i na balkonu i v prizemlju? Viki, ja sam se zaljubila. Ma daj, u koga? E, čekaj, čekaj, i pogodit ću. U Ricky Martina. Ma ne. U dečka s kojim sam bila na kavi. Ma da. Presladak je i totalno se kužimo i sve. Znači ima love? Ne, nisam ga uopće pitala, jel Boga. U stvari jesam ga pitala, ali nije mi niš rekao. Iako imam dobar znak. Koji? Kad smo trebali platit kavu, imao je toliko krupne novčanice da je morao platit kovanicama. Ma šališ. Ne, ozbiljno, valjda mu je bilo neugodno. E, a znaš kaj sam ja onda napravila? Ukrala mu novčanik? Ne, ja sam platila kave. Ti si platila kavu sebi i deču? Da. Čekaj, s tom nešto nije u redu, a? Svašta. Ferdo, ti se odmaraš na kauču. E, velce bok. Je li istina to što sam ja čula? Da vas je tehnički direktor obojicu zaposlio, a da ste se ti i Jura, prije nego što ste službeno počeli raditi, opili? Ajde, moj. Da ne sad misli, znaš da to nije istina. Ko ti je to tebi rekao? Jura. Onda je istina. Znala sam. Trebala sam ti ja odavno reći da se prestaneš s njim družiti. Čekaj, Zlato, to sad znači da ti meni više ne kriviš me smatrati? Ne, ne krivim tebe. Znaš, imaš pravo. Znaš da je zapravo glavni negativac u cijeloj toj priči je onaj tehnički direktor. Krivim Juru! Obavila sam sve što ste mi rekli. Nije bilo lako, ali obavila sam. Molim? Kažem, obavila sam sve što ste mi rekli. Dobro, djete, drago, jel ti znaš koliko je sati? Pa mislim da je oko 1:30. Prekasno. Ti možda jesi obavila sve, ali sa sat vremena zakašnjenja. A ja zakašnjenja tolerirati neću. Evo, nemojte se ljutiti, ali niste mi rekli do kad vam je važno da se to sve napravi. Molim? Pa kažem dok... Nisam ti rekla. Aj van. Van iz mog ureda! Ona će meni da joj nisam rekla. A sve sam čula, Jure moj, rekli su mi sve u dućanu. No, gle, Lilijan, ja ti stvarno nisam niš kriv, ne? Ona je tehnički direktor, to je čisti gad. To je, mislim, stvarno gad. Ma zamisli, Lili, ma za tu pauzu smo popili jednu pivu, sam mislim. I da je Julija ostala bez glave, el? Ne, čura, jadna čura, baš je bila talentirana. Znaš to, Jure, onda si ti meni dobro. E, pusti nju. Ja sam se bila puno zabrinula za tebe, znaš? A kaj? Kaj ti ne buš sad na mene vrištala zato kaj sam, mislim, uprskal taj posao. Pa što bi ja vikala na tebe, Jure moj, kad ti nisi kriv? Ferdo je kriv! Ferdo. Jako će? Sričak Jura, čujem da si postao glumac. Gle, mali, nisam glumac, ja radim u kazalištu. Da. On ti je radija u kazalištu. I u kojem si predstavama glumio? Gleda, pa kaj si ti potumplan? Mislim, ne čuješ? Nisam glumac. Tako, teta Lili će ti objasniti. Barba Jura ti je glumija u predstavi od 3 praščića. Jedan praščić je bio on. E, a drugi Ferdo. Ko je bio treći? A ovo ti je drugčija predstava, znaš. Treći je pobjegao, nisu ga nikad našli. Ja sam volio biti glumac, da me naučit glumit. Gleda, daj me pusti na miru, mali, crta, uopće nisam raspoložen. A jesi imao tremu pred nastup? Ma kakvi! Ovo bi ti lipo malo popija prije i ona se ništa nije boja. Jel tako, Srki? Mal tako. Znaš kaj, Lili? Uopće niste fair. Ne, neću s vama. Lezi, sreća ti, lezi, mali. Gleda, ipak imao tremu. Onda, kako je prošao prvi dan na poslu? Katastrofa, derala se na mene kao da sam im mačku derala. A, to je normalno.
A da, ozbiljno. Da. Ona je kučka, to svi znaju. Znaš, to mi je tako čudno. Mislim, ona je na televiziji uvijek tak nasmiješena i ljubazna. Već će se ti naviknuti na nju. Ali vidiš, malo prije me izbacila iz ureda i sad uopće ne znam da li se sutra vratim na posao ili ne. Pa naravno da će se vratiti. Ona i suca izbacuje van iz ureda. Jednom je čak i Melani Vukmiricu izbacila van. A, koga? Uostalom, bila bi šteta da odustaneš. Već dugo nije imala tako zgodnu asistenticu. Moram ići, vidimo se. Vidimo se. Sanja, mir. Ti imaš dečka i... On se... Kako se ono zove? Ferdić, možeš mi nešto obećati? Što god ti hoćeš, Bela. Sljedeći put kad dobiješ posao, potrudit ćeš se više, može? Naravno, Bela, no. I prestat ćeš se družiti s Jurom. Ma, na... Molim? Ma da, on loše utječe na tebe. Da nema njega, bio bi uspješniji. Ma znam, dušo, draga, mislim, ali kak, kuž, kak? Jura mi je friend, ono, od kad znam ja za sebe. E pa zato si i neuspješan, od kad znaš za sebe. Čekaj, ti misliš da je, mislim, za sve to što ja ne mogu naći posao, da je to Jura kriv? A ja sam psihijatrica, ja to vidim. Uf. A bit će teško bez Jure, znaš? A isplatit će se, vidjet ćeš. A valjda ti znaš najbolje. Uvijek. Ne. Bog, cure. Bog. Bog, Sanjić, kak je bilo? Ma, grozno. Kaj si dobila otkaz već prvi dan? Ne, nisam dobila već otkaz prvi dan, nego je ta Margarita potpuno luda. Mislim, puno, puno teža šefica nego što sam uopće mogla sanjati. Znači ima problema s kilom, a? E, Sanja, pričat ćeš mi sutra, sad kasnim. Izlazim s Nikijem. A, s Nikijem? Mm-hmm. A ček, znači ona jutarnja kava je dobro prošla. I više nego dobro. Mm-hmm, čak si joj sama i platila. Samo platila. O, Angie nam se zaljubila. Možda. Ajde, bok, cure. Bok. Bok. Ajde, stara, sad meni pričaj. O tom svom poslu ja ću ti dat neke korisne savjete kako da to sve izdržiš. Ti ćeš mi dat korisne savjete kako da ja to sve izdržim. Da? Viki, ljubavi moja, pa ti u životu nisi radila dulje od 2 dana. I to možda. I kakve sad to veze ima? Čuj, grofe, pa ovo je već 7. noć kak na večer ostaješ doma. Da, i? Nikad nisi tak dugo abstinirao. Jel s tobom sve u redu? Sve u redu, samo ti nemoj brinuti moje brige. Znaš, imam ja male plave tabletice, ak ti trebaju biti pomogne. Dobro, bila, gledam televiziju, pusti me. Znaš, ja ipak mislim da ti imaš problema. Alo, dobro te. Znaš, ja sam ti najbolji jedini prijatelj. Prijatelju se možeš izjadati. Nemam problema, samo trenutačno ne želim imati nikakve veze. Jel' okej? I ti te svoje ljubavne odnose sa ženama nazivaš vezama. Pa čuj, veza mora trajiti najmanje 3 dana da bi se mogla tak nazvati. Ubiš te kona, majke biš te ubiti. Ja sam ti... Šutim. E, samo tiho, cimerice, me spavaju. Tiho, najtiše. Bilo dobro večeras? Bilo je super. Oprosti na onoj neugodnosti. Ma pusti to. Prvi put mi se dogodilo da mi je odbilo karticu. Nisam imao pojma da te restoran tak skup. Ama nema veze. Platit ćeš sljedeći put. Moram ići kući. A moraš. Radim ujutro. A vidimo se sutra. Naravno. Laku noć. Grofe, bog, grofe. Imam ja rješenje za tebe. Kako rješenje? Pazi, grofe. Ak ti uskoro ne pronađeš komada, ti buš se razboljel. Šta ti tlapiš, bam? Šta ti je? Čuj, ja tebe poznajem bolje od ikoga. Samo tebi tvoj komica našel pucu pravu. A evo ga, tu smo.
Pazi ovo. Punašna crnka traži muškarca za intimne odnose. Pogledaj ovo, pogledaj ovo. Jedra Milenka traži pravo muško. Joj, niš nisam učila za ispit. Taj Niki me totalno zaokupio. Jel da? Ja sam čula nekako od smokotanja sinoć. Da to niste možda bili vi? Naravno. I savršeno se ljubi. Da? A kak ste se provali sinoć? E, dobro. Bili smo u onom Klara restoranu. A, Klara, čula sam za to. Navodno jako skup restoran. Jo, je. Morat ću opet tražiti starce da mi pošalju nešto novaca, jer sam puno potrošila. Da? A što, ti si platila? Ona ti je bolesnija nego što sam mislila. Ma, njemu su odbili karticu, peh. Peh. Možda je dečko jednostavno siromašan. Joj, daj šuti, jezik pregrizla. Siromašan. Bok, Lili. Dobro jutro, Bela. Gdje je Jure? A što tebe briga, gdje je moj muž, a? Išao je dućan po kruv, nismo još ni doručkovali. Dobro. Već sam se bojala da nije otišao negdje s Ferdom. Hvala Bogu da nije. A znaš, žao mi je što nisu jučer dobili taj posao. Ne. Moj Jure bi bio odličan za taj posao i sve je zna. Evo šteta što ga je Ferdo nagovorio da idu na pivo. Ferdo ga je nagovorio? A nego ko? Koga uvijek nagovara na gluposti nego Ferdo? Znaš li, ja sam napravila stručnu procjenu i po svim parametrima ličnosti ispada da je Jure kriv što oni gube poslove. Bela moja, zabi ti tu svoju stručnu procjenu, znaš već di. E pa Lili, ja sam rekla Ferdi da se više ne treba družiti s Jurom. Mislim da bi ti to isto trebala napraviti. Bela moja, ja to njemu govorim otkad znam za sebe. I meni ne treba stručna procjena da znam da je Ferdo uvijek za sve kriv. Jure. Ferdo! Dobro, kako hoćeš. Bitno je samo da se njih dvojica više ne smiju družiti. Meni to odgovara. Hura! Baš tako. Hura! Evo ga. Oho, uspjela sam. Ispričavam se, znam, evo kasni minuticu. Kasniš minutu i pol. Na vrijeme je novac. Šta je ovo, kako je ovo kava? Fuj! Uzela sam upravo onako kako ste tražili. Pre vruća je, skoro sam opekla jezik. Dobro, ti znaš koliko je odvjetnici poput mene važan jezik? Oprostite, imate pravo, trebala sam vas upozoriti. Sanja, ovako više ne idem. Ja stvarno ne znam što ću s tobom. Popravit ću se, obećajem. Ja se radim da ćeš se popraviti. Jer ja tvoje propuste više tolerirat neću. Mislim, vani ima milijun pripravnica koje bi htjela raditi kao moje asistentice. Joj, novinarka. Halo? O, dobro jutro. Da. Da, pa naravno da sam dobro. Vedra i nasmiješena kao i uvijek, pa znate mene, da. Ja stalno na zadatku, ali uspješno uspijevam spojiti karijeru i obiteljski život moje troje djece. Molim? Što sam rekla troje? Pa onda dvoje. Da. Ljubavim. Kaj neka nisi raspoložena danas? A nisam dobro napisala na ispit. Dobro, nije kraj svijeta. A nije, valjda. A dobro, nisam ni puno učila, provodila sam vrijeme s tobom. O, znači ja sam kriv. Zločesta, zločesti ja. Ali ne vriš ođe nas, neći nije bilo lijepo. Je, bilo je. Eto, vidiš. Ajmo platit kave. Ja ću, ti si već dovoljno to platio. Sam da vidim. 40, 60, 80. Ma nemaš niš krupnije. Kave su 14 kuna, kaj ćeš mi nekako? A ne znam, mislila sam. Pa nećeš valjda plaća za 10 i 20 lipa tu svojim... Aj, lipe su novac. E, a ti nisi baš nešto bogat, jel da? Bogat? Dobra, fora. Ups. Kaj, čekaj, smetate kaj nisam bogat? Ne, naravno da ne. Pa nisam ja neka sponzoruša i tak nešto. I bolje. Imaš 10 lipa da posluži. Pa kaj ona je rekla da se ti više s menom ne možeš družiti. Ma daj, stari moj, ej, rekla je da loše utječeš na mene. Ko ja? Hac. Mo, mislim, gle, ona je bila, mislim,
Je psihijatrica. Ne, možda to kuži, ali... Ali ja sam stvarno bil, ono, baš sam bil opasan frajer. Znam. Molim, Jura i Ferdo. Bela, gledaj, mislim, evo, Jura je tu sad stigao. Prije sekundicu je došao. Znaš, ja sam čula za vaš posao jučer. Sram te bilo, upropastio si posao i sebi i Ferdi. Ko je? Ja? Da, ti. Ne, sam ja niš kriv. Naravno, poricanje, jel, naravno. A vidi, vidi ko je meni tu. Laga si mi, jel? Ne, Lili, ja sam obavila sve u dućanu. Sve. Jesam li ja tebi rekla da se ne družiš s ovim, ovdje Ferdon? Pa ne, on je opasan. Pa ne druži se, sam sedimo zajedno na sofi. Lili, uzmi svog Juru i vodi ga od Ferde. Nešto, uzmi ti svog tovara i drž ga dalje od mog. Ajmo, Jure, doma. Ajde, šta gle, ajmo, uđe doma, ajde. Ajmo, ajde. Stvarno si me razočarao. Lijepo sam te zamolila da se ne družiš s Jurom. Ma daj, Bela. Naravno da nije lako raditi ovako puno kao ja i izgledati ovako lijepo i njegovano. A čujte, koristim razne kozmetičke preparate, ali neka to ipak ostane moja mala tajna. Ja bih htjela pitati vašu asistenticu kako je raditi kod vas. A to neće biti potrebno. Ali naši čitatelje će sigurno zanimati kako raditi u uredu poznate odvjetnice. A pa to ću vam ja onda odgovoriti. Savršeno. Margarita je predivna žena i divna šefica i od nje mogu jako puno naučiti i o životu i o poslu. E se slažeš da objavimo taj odgovor, Tanja? Sanja. Zovem se Sanja. Pa naravno da se zoveš Sanja. Ja te od milja zovem Tanja. Da, naravno. Apsolutno se slažem. Odlično. Napisati ću točno tako. Evo, Kenđica, Kejticu radiš sama pola plava dana. Ma niš me ne pitaj. Okej, neću. A joj, Viki, daj pitaj me, no pa to se sam tak kaže, niš me ne pitaj. A kaj da te pitam? Pa zašto sam depresivna, naravno. A zašto sam depresivna, naravno? Jer je Niki siromašan. A nije valjda. Je, jako je siromašan, a baš je bio sladak. Šteta. No joj, sam sam ti još trebao. I tebi dobar dan. Bio sam u knjižnici. A je, jesi vidio kakvu zgodnu curu? Za tvoju informaciju, u knjižnici su samo knjige. I knjižničarke? Nisam vidio. Evo, to su ti današnji muškarci. Ili su siromašni, ili su štreberi. I ja, siromašni. Ja sam bogat duhom. Bravo za tebe. Joj, Niki, Niki, ubiću te. Dobro, grofe, ja ne razumem zakaj ne daš da ti nazovem debelu guzu Hrvojku. Čini mi se će zgodna pica. Da, ne želim nikog koma, prestani s tim. Ali to nije dobro za tebe, za tvoje zdravlje. Kaj bi rekli tvoj krevet, već dugo nikoga ne je bilo u njemu. Koma, ja više ne želim običnu vezu. Ja se želim zaljubiti, čovječe. Zaljubit? Ma nemoj. Kaj ti misliš da je to tako lako? Pa trebalo bi biti lako, tu ljudi rade, normalni ljudi, to svaki dan su zaljubili. Je? Jel? Ja.